Više od 20 svetskih lidera pozvalo je na međunarodni dogovor o prevenciji budućih pandemija. Nazivajući COVID najvećim izazovom od Drugog svetskog rata, kažu, nije pitanje da li, već kada će izbiti nova zdravstvena kriza. Kako da se pripremimo za nove pandemije? O tome ovoga jutra pričam sa profesorkom doktorkom Elizabetom Ristanović. Ona je načelnica Odeljenja za mikrobsku genetiku i imunologiju Vojno-medicinske akademije i redovni profesor Univerziteta odbrane. Dobro jutro, dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro, Nemanja. Prijatno vam subotnje jutro i pozdrav vašim gledaocima. Hvala vam. Profesorka, za razliku od većine nas, vi viruse i bakterije gledate, vidite ih pod mikroskopima, ono o čemu mi samo slutimo i pričamo, ali smo svi videli da tako mali mogu da nam naprave ogromne probleme. Da li smo mogli da predvidimo, da nasludimo ovu pandemiju koju sada imamo? Vreme u kome živimo poslednjih godinu i više dana pokazuje i dokazuje ono što mi koji se time bavimo profesionalno odavno znamo, da su mikroorganizmi, virusi, bakterije, gljivice, paraziti, njihovi produkti, toksini, zapravo sa nama i oko nas, da je to dosta živa bića koja žive u prirodi, u svojim rezervoarima i vektorima, da žive u nama, da nam neki čak i pomažu, a da neki prosto podmuklo vrebaju trenutak kad naše odbrambene snage popuste, da iskoriste trenutak i izazovu bolest. Dakle, to je neki permanentni rat koji se vodi u prirodi i epidemija je bilo i pandemija u prošlosti. One su neretko uticale i menjale tokove ljudske istorije, od Justinijana Janove kuge koja je uticala na propast Rimskog carstva, Napoleonovog pohoda na Rusiju koja je zaustavio tifus, Golgote koja je pratila srpsku vojsku tokom Prvog svetskog rata, dakle i epidemija tifusa također, zatim potonje epidemije variole, ebole, SARS-a, MERS-a koji su sabraće koronavirusa. Pitate me da li se ova epidemija, odnosno pandemija, mogla naslutiti. Pa smatram da odgovor na vaše pitanje može biti potvrdan. Ja kao profesor teram svoje studente i pokušavam da ih naučim da stoje pred brdom, gledaju iza brda. Samim tim da analiziraju pažljivo, kritički sve što se napiše, brojne naučne članke i samim tim analizirajući sve to od negde 2013. godine na ovamo, moglo se uočiti da se pandemija jako često pominje kako u naučnim radovima, tako i na naučnim i stručnim konferencijama iz oblasti biomedicine, ali i iz oblasti bezbednosti. I upravo vrlo često je pominjan u tom kontekstu i koronavirus, koji je inače prisutan u prirodi, to je zoonoza i koronavirusi su izazivači, to je familija koronaviride, negde oko 35% respiratornih infekcija tokom jesenjih meseci. Svetski lideri su, čuli smo, upozorili na to da nije pitanje da li već kada će izbiti nova pandemija. Da li ste saglasni s tim? Apsolutno, ja sam. Vi ovde mislite sigurno na ovu inicijativu evropskih lidera, mada mislim, ako se vratimo nazad i setimo se šta su oni sve pokazali u prethodnom periodu, malo su s tim zadocneli, ali dobro, nikada nije kasno. Znači, ja ću govoriti, ova inicijativa jeste politička i deo je tog nekog međunarodnog prekomponovanja sveta i zauzimanja pozicija, ali svakako mikroorganizmi jesu i biće jedan od vodećih bezbednostnih rizika izazova, to je nesporno i bez želje da bilo koga obeshrabrim, držeći se jezika struke i nauke, ja ću reći da će pandemija biti, jer tome doprinose kako prirodni uslovi, mikroorganizmi žive sa nama i oni hoće i traže da obnove svoj vitalni potencijal. Kako to uspevaju? Prolaskom kroz osetljivu populaciju. Dakle, to su neki prirodni ciklusi. Plus klimatske promjene o kojima se takođe govori kao bezbednostnom izazovu koje doprinose širenju areala rasprostranjenosti raznih vektora i rezervoara zaraznih bolesti. Plus ako tome dodamo migracije, jer se uz migracije sele mikroorganizmi. Dakle, ovo su sve prirodni procesi i fenomeni. Neću da ulazim sad u domen crne biologije, takozvane, gde je sve moguće zloupotreba nauke u cilju stvaranja ubojitijih mikroorganizama, no neka ta crna biologija ostane u domenu crnih slutnji. Jesmo li nešto naučili iz postojeće pandemije kako bismo predupredili eventualno neke buduće? Vi ste više puta isticali da je ključ zapravo između medicine, ekonomije i bezbednosti.
Tako je. Mislim da nas je postojeća pandemija naučila jako puno. Naučila nas je pre svega da međunarodna solidarnost ne postoji i naučila nas je da moramo biti oslonjeni na sopstvene snage i resurse. Pokazala nam je da su najbolje prošle one zemlje koje su i da su najbolje organizovale one zemlje, uključujući i našu, koje su imale sistem javnog zdravlja okrenut čoveku, to je recidiv onog socijalističkog sistema, mnogo bolje nego one koje su bogate i moćne i koje su posrtale pred naletom virusa. Naučili su nas da moramo da revitalizujemo svoje kapacitete, naučno-istraživačke resurse, institute, dijagnostičke centre, sve ono što je u nekom periodu liberalnog kapitalizma bilo devastirano, da se okrenemo sopstvenim vakcinalnim programima. Nedavno sam pročitala jednu studiju koja govori, to je procenu ekonomskih benefita velikih kompanija koje proizvode vakcine. Cifre su enormne, a proizveli su i distribuirali samo 200 miliona doza. Očekuju naravno da će sve ovo potrajati. Mnoge zemlje, posebno zemlje Južne Amerike, došle su na ivicu dužničkog ropstva u pokušaju da nabave vakcine. Sećate se takođe kako je razbojništvo bilo u pitanju na međunarodnoj sceni vezano za nabavku respiratora i druge medicinske opreme na samom početku pandemije. Dakle, oslonac na sopstvene snage i revitalizacija sopstvenih kapaciteta, a pritom naučili su nas da gledamo da nije sve samo vezano za zdravstveni aspekt, nego da se stalno mora voditi računa o tom balansu između ekonomije i zdravlja, takođe i bezbednosti, jer sigurno posle ove pandemije, a jednom će sve proći, ja se nadam da će taj trenutak brzo doći, svet neće izgledati isto. Znači, doći će i do geopolitičke rekompozicije i do raspodele međunarodne moći. Razvija se medicinska diplomatija, mnoge stvari u bezbednostnom i u ekonomskom smislu se kreću u nekom drugom pravcu. Bogati su postali još bogatiji, siromašni su dodatno siromašili, pandemija će ostaviti posledice i na obrazovnom sistemu i na funkcionisanju države i društva u celini. Profesorka, sada kada znamo, evo, i vi kao stručnjak iz medicinske struke i evo, lideri evropski upozoravaju, sasvim izvesno da će u nekom trenutku nas zadesiti nova pandemija ili zdravstvena kriza. Da li mi imamo strategiju za reagovanje u takvim slučajevima? Da li države to imaju, da li naša država da ima i ko radi na tome? Strategija podrazumeva, dakle, da postoje ključni akteri borbe sa krizom. Ovde govorimo konkretno o krizi koja se zove pandemija ili epidemija od posebnog značaja. Dakle, podrazumeva ključne aktere, dobro organizovane i uvezane sa jasno definisanim zadacima, obavezama i odgovornostima svih. Tu naravno prepoznajete obaveštajno-bezbednostni sektor koji je bitan u prevenciji ovakvih stvari, u prepoznavanju na samom početku. Takođe, zdravstveni sektor u celosti, a ja kao pripadnik vojnog zdravstva moram posebno da istaknem vojno zdravstvo, jer je ono organizaciono tako pripremljeno da odgovori adekvatno na vanredne situacije. ABHO služba takođe, to je deo sistem odbrane u celini, to je deo u ostalom treće misije Vojske Srbije, pomoć civilnom stanovništvu, mada kad su u pitanju epidemije i pandemije, to na neki način zadire u sve tri misije naše vojske, jer epidemije su često bile i mikroorganizmi pratilac ratnih okolnosti kroz istoriju, sećate se, a isto tako, dakle, ne samo sistem odbrane, nego i Ministarstvo unutrašnjih poslova sa svojim sektorom za vanredne situacije i svi drugi segmenti funkcionisanja države i društva. Ima li razloga za strah? Pa nema razloga, znate kako, citirala bi Njegoša, našeg Lovćinskog tajnovica, koji kaže: strah životu kalja obraz, često slabostima smo zemlji vezani. Klima razloga za oprez, a uplašen čovek je bolestan čovek i to ima neko svoje neuroendokrino-imunološko objašnjenje, da tako kažem, jer u slučaju straha i lučenja hormona stresa vi delujete direktno imunosupresivno, samim tim slabite svoje odbrambene
nuklearne snage. Dakle, ne treba se plašiti, ali treba biti oprezan i tu u tom kontekstu, eto, htela bih da iskoristim ovu priliku pa da apelujem i na vas, jer mediji i medicina moraju biti partneri na istom zadatku. Znači, kad se govori kako ljudi iz struke, tako i ljudi sa medija, vrlo je važno, pogotovo u ovakvim osetljivim momentima kad se emituju ključne poruke o tome kako ljudi treba da se ponašaju u određenim situacijama. Da to ne bude izazivanje panike i straha, nego da se ljudima objasni kakve će benefiti te imati ukoliko se ponašaju tako, koliko će to biti dobro za njihovo zdravlje i obrnuto. I tu na toj kriznoj komunikaciji kao aspektu kriznog menadžmenta mislim da treba da poradimo svi zajedno u nekim vremenima koji dolaze i mislim da će biti vremena onda kad sve prođe i kad se budu analizirale naučene lekcije. Kako prema vašoj oceni se Srbija bori sa ovom krizom? Šta je nas kao državu naučila? Republika Srbija se jako dobro bori sa ovom krizom i ko drugačije kaže, naravno uvek ima dežurni kritizera, taj ne govori istinu. Ono što, s obzirom na veličinu probleme, okruženje, pritiske koje trpi, znači mi smo odgovorili mnogo bolje i efikasnije, jer prosto smo kao narod navikli na vanredne situacije, ako se dobro organizujemo u takvim okolnostima. Ono što je najvažnije što smo naučili iz ove pandemije, što smo prepoznali kakve ljude imamo, koji su naš najvažniji i najvredniji, neću da kažem resurs, jer ne volim da govorimo ljudima o resursima. Mislite na zdravstvene radnike? Imamo sjajne lekare, imamo sjajne... I među njima imamo umrlih i mladih lekara koji su virus odneli. Nažalost, i u vojsci stradaju, i u ratu stradaju oficiri i vojnici, prosto... Takav je poziv u pitanju i to se događa, virus ne bira. To su ljudi koji su na prvoj liniji fronta, koji su stalno izloženi. Dakle, imamo sjajne posvećene lekare, medicinske tehničare, sjajne veterinare, sjajne molekularne biologe, imamo odlične vojnike, policajce, ljude koji rade svoj posao. I ono što je jako važno, što smo prepoznali značaj onoga što treba da uradimo u perspektivi, i što nismo prestajali da radimo i pod teretom pandemije nismo posustali. Mi smo krizu shvatili kao razvojnu šansu i nastavili da gradimo. Nikle su 3 COVID bolnice, dijagnostički centri, pružili smo ruku podrške ljudima u regionu i našem narodu i ostalim susedima, što je jako dobro jer je ta međunarodna saradnja, posebno regionalna saradnja, vrlo važna u odgovoru na ovakve pandemije i ovakve krize. Ima to takođe svoje imunološko objašnjenje, jer su u pitanju ljudi slične genetike, pa stalnim migracijama i kretanjima može doći do lakšeg prokužavanja i prirodnog imuniteta, ali sticanja kolektivnog imuniteta, ali je važno i s aspekta ekonomije, jer virus ne može da stane, on ne pokazuje pasoš na graničnom prelazu. Vi možete da zatvorite granicu, zatvorit ćete ljude i ekonomiju, a virus će naći svoj put. Dakle, Republika Srbija je to prepoznala i ona je prva otvorila svoje granice za susede u regionu. Isto tako, ne gradimo samo dijagnostičke centre, krećemo u vakcinalni program, što je jako važno i što je perspektivno donosi mnoge benefite zemlji i stvorit će nas suverenom zemljom u tom pogledu. Isto tako, gradimo i pruge i mostove prijateljstva doprinoseći razvoju i ekonomskom prosperitetu. Jer pretpostavljamo svi rešenje upravo ovih zdravstvenih kriza u regionalnoj i svetskoj saradnji. Mnogo vam hvala na ovom gostovanju. Dakle, pandemija će biti i ne treba da nas čude, je možda i ključna poruka. Gošća jutarnjeg programa bila je profesorka doktorka Elizabeta Ristanović, načelnica Odeljenja za mikrobsku genetiku i imunologiju VMA i redovni profesor Univerziteta odbrane. Gledamo reklamu.